Kako sam samo lepo spavao. Kako lepo i sunčano jutro. Mislim da ću da idem da ulovim ribu za doručak. Mamut! Bocrem ga! Ubori ga u dupe! Umri! Bic! Beži! Povlačenje, hrabro povlačenje! Sve u redu, sve u redu! Ide! Grappling hook! Ja sam Spider-Man, bitch! Batman! Ja sam Batman, bitch, tako je! Preistorijski dodo! Ubi ga! Ubori ga u dupe! Beži tamo! Neće ne uništiv je! Kao i onaj drugi preistorijski dodo! Uništili smo dodo! Samo ćemo da se svezemo ovde i vidimo se! Ej, ko si sad pa ti? Da li si opasan? Oh my god, pogledajte ove čačkalice za zube, drugari! Ima ih tri! Beži bre tamo! Drugari, našao sam turtle! Ubodi je u dupe! Bežite! Da li ste videli, pokušale su da me ubiju! Pokušale su da me ubijete! Neće da vam to uspe! Ja sam neuništiv, bitch! Leteći dodo, moramo da ga ubijemo! Smaknuli smo ga, drugari! Znam da neki misle da nisam normalan, ali to je stvarnost! Leteći dodo postoji! Kako je ovo bio dugi i naporan dan, ali rekao bih da je bio uspešan! Ej, čao, draga, šta se radi? Da li si uhvatio ribu? O kakvoj ribi pričaš? Rekao si da će da ideš da uhvatiš ribu za doručak! He, uhvatio sam tebe pre par godina, Okej, idem da uhvatim ribu. Zašto nisi uhvatio ribu? Hoću jedem ići riba, ja sam ne mogu da verujem. Misli se, šta pa kam ženo već jednom? Imam ja svoj život! Ne, moram da ideš da uhvatiš ribu, jedem ići riba, neću da jedem žiljetu. Šta pa kam? Nije lako biti oženjen čovjek u preistorijsko vreme. Imate ženu koja stalno gunđa i hoće prokretu ribu. Ne odgovara joj jelen. My god! Oj, pusti je kozu! I koza je mrtva. Okej, od sada moramo da se pazimo i od tog stranja. Ej, fiši, ima li te? Help! Da li si uhvatio ribu? E, znaš šta? Fuck tebe i tvoju ribu! Idem da spavam! Pozdrav svima ljudi, ja sam Iggy Player i dobrodošli u Far Cry Primal Love. U današnjoj epizodi ima da pokušamo da uhvatimo Jaguara, Sabertoofa i Jaka. I također ima da osvojimo ovaj neprijateljski outpost što se ovdje nalazi zato što nam je uspio. Prvu životinju koju ćemo danas da eliminišemo je Jaguar. Da vidimo gdje se mi nalazimo. Leteći dodo! Sve je u redu, tango down! Još jedan! Razmožavaju se! Sve je u redu, drugari, tango down! Tango down, čoveče! Da vidimo gdje se mi nalazimo, mi smo u redu ovdje, Jaguar je čak ovamo. Koliko je to? U kom pravcu ovom? 1500 metara! Najvjerovatnije ćemo da poginemo, zato što je neekspert, a ovo je jako daleko. Ali bolje to nego da se vratim kući svojoj ženi, preći ću da izaberem smrt. Ponekad imam osjećaj da sam ja jedini u plemenu koji radi nešto, svi ovi ostali sviraju neke frule tamo ili bubnjeve, niko ne izlazi da lovi za hranu. I da brani ovu našu teritoriju se mene! I to me jako ljuti! I ona moja žena samo me gnjavi! Čovječe, bilo jako teško živjeti u preistorijsko vreme, nema šta! Nema šta! Imamo drvo da uperemo to! Za strele, da budemo veoma tihi sad! Znate kako ide senka u noći, op! Imamo vuka! Ovo je naša prilika! Batinu, izvadi batinu! Udari ga u tupe, Beži tamo, kuco! Bježi tamo! Ne valja na kuca! Tako je, ne valja na kuca! I ne kaži sam čopru da me ne napalio više, prokletstvo! Znaš, kažim to! Ne želim više da me zlostavljaju! Ovo je sigurno neka vrsta zlostavljanja! Preistorijskog zlostavljanja! Bitch! U redu, smirio sam se! Nešto se čuje! Ajde vamo, idemo da im pomognemo! Šta si vidio ti, čovječe, sa rogovima? Da li si ti jelen? Nešto se čulo! Vuk, upori ga u dupe! Upori ga! Sve je u redu! Sve je u redu! Trebaš čovječe da nabaviš tačkalicu za zube, ta luk i strela su beskorisni! Šta se dešava?
Šta ima dole? Da li su dole slonovi? Mamuti! Ubori ga u dupe! Da li je ono tamo medved? Ono je tamo medved. Samo produži pravo. Samo ignoriši situaciju, kao da nije dole. Kao da nije dole, gledaj svoja posla, ne osvrći se, ne gledaj ga dole, ne gledaj ga dole! Kad ti kažem, Igi, šta je ovo? Ovo je zmija! Ubodi je! Još samo 800 metara, nemate pojma koliko se trudim da mi nešto ne skrene pažnju. Ostaje ovo dole. Event neki. Da li trebamo da pomognemo našim ljudima? Tu sam! Tu sam, ljudi! Jeste, treba da im pomognem. Šta je bilo, ljudi? Tu sam, upa, voć, pao sam! Nešto dolazi, spremi luk i strelu! Šta je to, neprijatelji? Si lažno, dozgo! O, nemate brige, ja delim hjecu, ja sam preistorijski Legolas, samo trenutak da ga nanišanim. O, tako je, da li još negdje ima neko? U redu, mislim da sam ih spasio. Ej, moraš da nabaviš bolju čačkalicu sa zube, ta ti nije baš najbolja. Pao je mrak, znate šta to znači? Da opasnost vreba sa svih prokletih strana. Šta je ovdje? Učinilo mi se da je Dodo ili tako nešto. Najopasnije stvorenje na svijetu. Ovo ovdje! O, da, dobro, mislim da malo počinjem da paničim. Ali sve u redu! Sve u redu, Igi, saberi se. Saberi se, nema veze što je mrak. Dok god si pribran, sve je u redu. Ovo drvo me pogledaj! Ovo drvo me nekako se nešto pogledalo, morao sam da ga bocnem. Da proverim, možda je htjelo ono mene da ubije. Ima da uzmem ovo, šta god to bilo. Postali smo se jednako u noći, evo ga Jelen ovde. Još nešto je tu, spremi čačkalicu za zube! Ovdje ima mnogo životinje. Predatora! Samo lagano. Dokle god je ovako lagano, nije strašno. Jaguar! Upori ga u dupe, upori ga! Paaa! Upori ga! Živ je, sigurno upori ga! Vuk! Beži tamo! Ovo mislim da smo sigurni. Jaguar skin! Skinovali smo ga, povlačenje! Hrabro povlačenje! Ne štiri odavde! On ništa strašno, to su samo vukovi i mačke, beži! Jaguar je rešen! Sljedeća životinja nam je Sabertooth, jedna od najtežih u igrici. O, da li neko čuje to? Samo trči, moramo da protrčim ovde. Samo hrabro i gledaj ispred sebe. Ne okreći se! Koliko je to? 900 metara, dobro, nije strašno. U, imamo drvo, da uperemo to. Treba nam za strele. Uredno sad nastavi da trčiš. O, i ovde su neprijatelji neki! Šta je ovo ovde? Ima vatru! Šta ti je to? Kakva je to magija? Mislim da sam ih ubio. Još nešto me juri. Šta me to juri? Imamo event ovde. Event! Nemamo vreme za event, beži! I konačno je svanulo, šta je ovo ovde? Jaguar, udari ga! Batinom, ubij ga! Ubij ga, ima nas, ubij, udari ga, oh my god, šta radiš to? Be! Ne znam da li sam ga udario. Nisam! Ima nas se vrati! Ima nas se vrati! Spremimo batinom, be! Umri! Umri čovječe, kad te udarim treba da umreš, znaš? Nema je prekosi zakonima, fizike. Kad te preizdorijski čovječ udari batinom, ti umreš. To je zakon fizike, drugi zakon fizike. Svi to znaju. 240 metara do našeg Sabertootha. Iskreno ne želim da priđem tamo, jer ja znam kako će da se završi. I vi znate čak. Mislim da sam našao Sabertootha. Mislim da sam ih našao dva komada u stvari. U redu, bez šale, luk sa dve strele, izvadi zapaljene dve strele. Najiskrenije, ne znam kako ću da uspem, ne znam. Znate šta? Nema više šale. Vreme je za lov. Da nađemo tog Sabertootha. Ne plašim se ja njega. On bi trebao mene da se plaši. Ja sam najstrašnije stvorenje na ovom svetu. Čovek. Tako je, čuo sam ga, tu je negde. Ne plašim se ja tebe. To je Sabertooth definitivno. Gdje si, ide od ovdje, spremi vatrene strele, nemoj šta da se healuješ, spremi vatrene strele čoveče. Brzo, sad vatrene strele, to, u vodu, moramo da stignemo u vodu, skaci u vodu, ne smemo u vodu da uđe. Ne plašim se ja tebe, bitch, dođi vamo da ti pokažem par stvari, da li si ti, jeste Sabertooth. Ima da zapalim! Bitch! Ja, promašio sam ga. Moramo po njega da idemo. Sad dok je ranjen, dok beži od nas. Zapalio sam te ponovo, beži! Mislim da smo ga zapalili totalno.
Jeste, totalno smo ga zapalili, spremi ponovo strele. Gde je otišao, u kom pravcu? Da li je gore ili dole? Gore je otišao, čujem ga. Moramo da spremimo našu džinovsku čačkalicu za zupe. Ali ovaj put zapaljenu. Imamo samo jednu šansu da ga pogodimo. U redu, nešto na para dole. Evo ga, jede nešto! Ha ha! Ha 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 ha! O, eno ga još jedan je tamo! Brzo skinuj, samo nam treba jedan! O, brzo u vodu! Beži! Bežite! Svako za sebe! Povlačenje! Povlačenje kad vam kažem! Nešto u vodu, nema ništa! Yes! Yes, drugari! Skinovali smo i saber tufa! Jedno od najtežih životinja! Sljedeća životinja na našoj listi je jak! Što ne bi trebalo da bude problem, imamo event tamo neki! Možda su naši ljudi zarobljeni ili tako nešto! Da vidimo da li možemo da im pomogne, beži tamo! Glupa ptico, protect venture from predators! O, predator ih napariju, ako je ponovo, Sabertooth, nema vam pomoći! Ne, to je samo petinski lav, ništa strašno! Upari ga! O, da li sam ga pogodio? Definitivno smo ga uplašili, ne znam da li sam ga pogodio. Jak! Ovo je jak! Yes! Yes! O, zapalio sam šumu slučajno! O, u redu, brzo nam treba da strele napravimo, batinu veliku i da zapalimo strelu. Sad, provereno, znamo da smo na njihovoj teritoriji. Čulo je se nešto. Da li su ovo jakovi? Jest, ovo su jakovi! Evo ih, iza mene su! I koze! Bežite, koze odavde! Ima ih dva, to nije nikako dobro, jer ako jednog udarimo... Nema potrebe da ih udarimo! Be! Udarim te! Utope te udarim! Dođe vamo! Možemo da zapalimo batinu! Ha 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 ha! Imate zapalim, vrati se vamo! Tako je, samo ne mogu da ga stignem, drugari, prebrz je za mene! Ne možeš ti toliko da bežiš! Ima katara se umoriš! I ti si ljudsko, mislim ne ljudsko piće, ti si živo piće! Gledaj, petinski lav, beži tamo bre! Beži tamo, moram ja da ga upijem, ne ti! Samo lagano, samo lagano! O, kako samo beži! Ne mogu da ga stignem, baci batinu! Wow, pa to je bilo poprilično očajno. U redu, možda da spremimo drugu batinu. Baci je! Čoveče, ne umam da gađam, šta li u redu? I mrtav je. Izgoreo je do smrti. Tako je, samo ćemo da ga skinujemo. Ej, to nije moj problem. To nije moj problem, bitch. Jako si težak da se upiješ i brz si. Zašto si brz, a? A? Okej, smirio sam se. Evo ga, njegov drugi jak. Ha, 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 ha. Upio sam ti druga. O, okej, ljuti na nas, beži. Bezi čoveče i ludi jaki za nas! I zadnja životinja na našoj listi! Bežite! Beži! Ne napadajte me! Kao što sam htio da kažem, zadnja životinja na našoj listi je eliminisana, sada je vreme da osvojimo outpost! Iggy! Pusti neku cool muziku! Rush! Bitch! Gdje si krenuo? Tako je! O, 4 komara sam već skinuo! Prehistorijski Legolas, baby! Warning enemies da... Oho, ne! Nemoj nas ove spojačanje, ne treba ti! Mislim da sam ga kasto polomio. U redu ovog, ima da ga uporem! Be! Upoli smo ga. Ali džabe, pojačanje je pozvano. Ovo bi mogao da bude problem. Eno ga, jedan gore! Batinu! Spremimo batinu! Ne, nije gore. E, da li mogu ovo da srušim? O! O! Evo šta mislim ja o vašem outpostu! Aha! Šta sad? Šta će sada uradite? U redu, evo ga. Evo ti batina, igraj se ti malo, evo i tebi! Zašto nek se razigrate sa mojom batinom? To je najbolja batina na tržištu. U redu, dva komada. Moramo da uzmemo, možemo da im bacimo ovo pčele. Evo vam, igrajte se malo. Samo ćemo da se povučemo. Yes! Osvojili smo outpost bez problema. Inače, ovo je bio jedan od lakših outposta, zato sam ga osvojio. Evo ga, Alfred! Alfrede! O, čoveče! Znamo, osvojio sam outpost, nemaš brige! Hvala ti što si došao sad na kraju! Čisto da se ubaciš u klip! Ne mogu da verujem! To je jako nepristojno tebe! I sada kada ja samo osvojim outpost, ovi moji likovi dođu i kao u fazonu su: ej, ovo je naše mjesto ovde, ej, da, naši, mi smo ga osvojili! A fuck you, bitch! Ja sam ga osvojio, beži! Šalim se! Šalim se, beži ovamo! Aaaa, jure me da me ubiju! Ne, prijatelji! Još ne, prijatelji! Evo tebi batina! Bitch! Beži! O, i sada ih hoće moji ove da me ubiju! Pre nego što završimo epizod, ima jednu stvar koju želim da uradim. Draga! Ej! Ej, vratio sam se! Da li si tu? O, tu je! Znaš šta?
Danas sam ubio barem 10 različite životinje, a tvoju ribu nisam uhvatio! Fuck you, bitch! Drugari, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako želite da nastavimo s ovim serijalom, obavezno stavite like i komentar da bi znao i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Žene, stani u red, ovo su ženi iz mojeg sela, stani u red, ja sam došao ovdje da vas spasim. Ti, ne bilo da nije tigar, ne prijatelji, samo ne prijatelje. To su ovi iz drugog plemena, plašilo ih je nešto.